Kada u Nišu vidite mnogo stranaca, mnogo bina, veliku gužvu u tvrđavi oko nje, svi znaju da se u Nišu sprema festival, jazz festival Nišvil. Nekako grad tada odiše nekom drugačijom energijom, muzika je na sve strane, a to je ujedno i festival po kome je Niš prepoznatljiv. Ivan Blagojević, direktor Nišvil jazz festivala, je moj sagovornik. Dobrodošli u emisiju Južnih vesti. Hvala, bolje vas našao. Evo ovako, već uveliko traju sadržaj festivala, krenulo je negde 2. avgusta. Pa kako sve to ide sad? Bilo je i predstava i projekcija filmova i nekih koncerata, svega i svačega. Kakav je festivalski tok za sad? Pa stresan kao i uvek. S jedne strane se borite da umetnici dobiju adekvatne uslove, s druge strane da tehnika dobije materijale. Obično nama u stvari najteži deo posla bude onaj par nedelja pre samog početka Nišvila, jer tada zidamo u tvrđavi ovaj neki mali grad i veremo se po drveću, vučemo kablove, reflektore, postavljamo kablove za vodu, za Ali čini mi se da sve to držite pod kontrolom, evo sad pred emisiju, telefonski razgovori, znate gde se šta nalazi, ko je šator, gde je, šta je gde postavljeno? Pa ja jesam nekad i bio pozorišni reditelj, pa malo imam i tog iskustva, ali je realno mozak mi je podeljen u nekoliko sektora da tako funkcionišem, tako da mogu da radim više paralelnih stvari i da odgovaram na više pitanja. Uglavnom, nažalost, mene pitaju gde staviti ovo, kako pomeriti i to su... Ali je li bilo nekih problema do sad? Pa konstantno, konstantno. Mislim, nešto što je publika mogla da vidi, Pa teško, te stvari publika ne vidi, to mi osjećamo. Svim stresom koji nas obuhvati, od toga da vam prve večeri neko ukrade ogroman kabel i 4x25 recimo, i da ljudi ne razmišljaju od opasnosti i tako dalje. Ne možemo pokriti obezbeđenjem od prvog dana, pa onda malo štedimo, svuda štedimo zaista. Ono što se nama publika žalila, to je preletanje aviona. E, to sam ja primetio, da, i hteo sam da zamolim zaista odgovorne ljude da obrate pažnju kad je festival da tako ne rade, jer mi smo sinoć imali pozorišnu predstavu. Potrebna je tišina, mi smo zaustavili sve voziće po tvrđavi da ne prave. I onda ta zaglušujuća buka je zaista ometala predstavu, da ne govorimo o filmovima, da ne govorimo o muzičarima. Ako već mora da se leti, ajmo da izaberemo neki drugi grad, po mogućstvu Beograda, ja bih molio da se leti iznad Beograda, ne iznad Niša u vreme Nišvila. A jeste imali neki uticaj, nešto ipak vojska, vojni letovi? Jeste li kontaktirali njih ili nekog? Ne znam. Ili samo ovako javni apel preko medija? Ovo je samo javni apel, ja ne znam koliko je to sad važno za bezbednost zemlje, ali ne mislim da je važno da se leti iznad Niša, pre svega. Svakako da je verovatno važno, čim su tako odlučili, ali bih molio da zaobiđu nebo Niša, bar u vreme festivala, jer verujem da u vreme Exita, u vreme Beer Festa, iznad Novog Sada i Beograda nemamo takve situacije. Evo večeras kreće i ovaj glavni program muzički na utvrđavi. Je li sve spremno? Nikad nije spremno, niti će biti narednih 25 godina. Ja verujem, prosto je nemoguće, to je toliki posao da mi gledamo da nekih 70-80% radova uradimo onako kako ja rediteljski vidim taj festival, daleko smo od toga. Možda po najviše sa budžetom, da bismo mogli da platimo toliko stručnih ekipa tehničkih da festival bude skockan nekoliko dana. Uglavnom, danas je udarni dan, danas moramo imati 3 puta više majstora, 5 puta više fizikalaca, sve volontere pod punom koncentracijom da bi započelo taj deo. Znamo da je onda i Nišlija, svi bi da uđu baš između toliko i toliko sati, niko ne dođe na vreme, pa i nameštanje narukvica. Sve su to ogromni poslovi koji svaki festival doduše ima, ali ti festivali imaju 100 zapošljenih. Mi imamo 8 i nije nam lako izboriti. Dobro, ali imate puno volontera, ljudi koji rade. Pa jeste, ali i njih treba obučiti. Onda oni se menjaju svake godine. Uvek ima tu dečjih bolesti koje savladavamo. Sad, mislim da je što se tiče izvođača sve spremno. Oni su isplaćeni odavno. Čak evo, jedan bend je otkazao, to je Joe Mercer Marley, mladi unuk. Pa smo mi... Da, on je trebalo u petak, je li tako? Tako, on u petak trebao da nastupa, pa smo mi pre 3 dana odlučili da uzmemo Morgana Heritage'a.
našli smo ga u Francuskoj, onda od 14 njih 12 je imalo vize Schengena, dvojica su sa neke Santa Lucije, ostrovske zemlje, pa treba srpska viza, pa sam ja pokušao sve da im izvučem vize u Parizu i odustao na kraju i srećom uzeo Horasa Endija i još bolju zvezdu, tako da će Horas Endija daleko veća zvezda od Jomersa Marlija i ovo je velika sreća za poklonike regija. Dešava se tu i tamo da se poneki muzičar razboli u bendovima i pa da onda brzinski oni zamenjuju, ali svi žele da nastupe na Nišvilu i svi gledaju da ni na koji način ne otkažu nastup na Nišvilu. Dobro, Bob Geldof, Malina Moje, Maceo Parker. Pa Bob Geldof nas je malo zeznuo, moram reći, jer je po dogovoru treba da dođe dan ranije, a dan ranije će doći ceo kompletan njegov bend da odradi tehničku probu, a on će doći u popodnevnim satima, tako da ćemo vjerojatno pomerati tu preskonferenciju koja je u stvari vama novinarima najznačajnija. Znamo da on dobro, ali za publiku neće biti zvezda. Što se tiče koncerta, ne, naravno, ali nama je bio cilj da i vi novinari postavite neka pitanja i da možda saznamo da li je iduće godine vreme, 35 godina od Live Aid-a, vreme da napravimo neki Live Aid za Zapadni Balkan ili makar za zapadno-balkansku rutu. Ja to zovem home sweet home, jel? Ajmo da vratimo sve migrante njihovoj kući i da im pomognemo da izgrade domove, da prestanu ratovi i da se u tu svrhu održi neki spektakularni koncert baš na tlu Srbije. To je neka vaša ideja ili možda moja ste ideja, već... Moja ideja koju hoću da izložim Bob Geldofu i verujem da bi se našli donatori, sponzori, zainteresovane TV kompanije za tako nešto. Šta je ono što ne preporučujete nikako publici da propusti na ovom festivalu novogodišnjem? To jest, znamo svi za ove glavne zvezde, ali nešto možda od pratećeg programa, od ovih sporednih stvari? Pa moja preporuka je da ne propuste da bar jedan dan budu na Nišvilu. I to ne na besplatnim pratećim programima, već da uđu i da vide šta jeste suština Nišvila. To je ovaj ograđeni prostor. Zaista treba platiti kartu pomoći organizatoru da nekako sa što manjim gubitkom uđe u sljedeći festival i da vidi zašto su te tribine tu, zašto su dva main stage-a, to niko u Evropi praktično ne radi. To je jako skupa priča, ali muzičari tako nešto sa zadovoljstvom dočekaju da mogu da se pripremaju na jednom, da sviraju na jednoj i da osete atmosferu, prosto da osete publiku. Kako tolika masa ljudi, to je skoro 10.000 ljudi, može da u tišini prati umetničku muziku. To je nezabeleženo praktično u ovim, pa i evropskim okvirima. A što se tiče besplatnih pratećih programa, treba pogledati sada Open Stage koji je preko puta glavnog, koji je ojačan jako puno i tehnički i ovako i bit će pandan glavnoj bini. Tu su dosta bendova koji zaslužuju da budu na main stage-u. Zatim stage ispred muzeja koji je sad ovako youth stage i koji je opremljen tehnički i gdje će biti uključen jedan projekat Evropske unije. Zatim, naravno, Midnight Jazz Dance od ponoći do jutra, Air Stage za bluzere i na novinu, to je Hip Hop Stage koji će... Gdje će on biti tačno, u kom delu? On će u stvari deliti prostor sa Midnightom, s tim što će biti od 8 do 12 na tom stage-u. Moramo da štedimo na tehnici, rasveti zvuku, a od ponoći će krenuti DJ-evi. Tako da će ta livada iza izgorelih ateljeja biti pravo mesto da i taj jedan mladi segment pokupimo. Koliko god nas kritikovali zašto hip-hop, treba da znaju da je hip-hop sastavni deo džeza i da je u suština improvizaciji slobodi i da i neki Kendrick Lamar sada dobio Pulitzera za u stvari fuziju džeza sa hip-hopom. Prosto smo sada pokrili taj segment mladih. A dobro, tu su i neki niški izvođači, neka jača imena hip-hop muzici u Srbiji. Čak vrlo jaki, Erik Boboje i Cypress Hill-a, velika zvezda. TBF je najveća možda regionalna zvezda hip-hopa iz Splita. Tu je naravno Marcello, tu je naš veliki headliner Stero Banana iz Niša. Tu su Aisni, Grutin i Timbe. I prilika za mlade Nišlije da se pokažu, jer polako ta scena jača, stvaralački čini mi se, u Nišu mnogo brže nego u Beogradu. Eto, krenuli ste žestoko sa tom hip-hop, sa tim stage-om. Očekujete li da će biti popularan i hoće li se održati u buduće? Pa vidjet ćemo. Mi prosto sad prelivamo deo budžeta na teatar, prelivamo deo na film, prelivamo deo na hip-hop, sve u nameri da omasovimo
publiku, da je edukujemo i da je polako uvedemo ovaj glavni program. Jer mislim da smo prethodnih godina to i uspeli. Da svi ti mladi koji su slušali hip-hop ili i neke druge pravce, da sada sa pažnjom slušaju ovaj free jazz čak na main stage-u. Da je to način edukacije, uz naravno workshopove koji su besplatni. Znači, privolite ih onim što vole, pa ih lagano prebacujete na jazz. Oni se polako prebacuju, onda slušaju svoje prijatelje, drugare, roditelje često, koji su ih dovodili i formiraju muzički ukus koji će ih mnogome opredeliti. Ovaj život, budućnost, ljubavnu vezu, društvo s kojim se druže u budućnosti. Niš, mislim da je potpuno preuzeo primat nad Beogradom što se tiče ovog i poznavanja muzike i praćenja. I da smo tu odradili veliki posao. Mislim da je značajna stvar koju forsiramo u ovom trenutku Serbian Showcase. Samo za direktore jazz festivala iz inostranstva koji će ovdje doći i promotere. U ovom fizičkom domu sviraju 12 bendova iz celog ovog regiona Srbije i tako dalje. Ima tu i niških i oni će, ja verujem, neki od njih dobiti pozive da nastupe na tim međunarodnim festivalima. To smatramo da nam je i patriotska obaveza i uloga da promovišemo domaće muzičke snage. Dobro, Nišvil nije bio nikada sedeći festival. Znači, tu je bilo uvek nekih drugih žanrova, nekih fuzija, džeza sa drugim pravcima. Evo sad se širite, kažete, sve u svrhu da privolite ljude da slušaju džeza. Da li možda festival time evoluira u nešto drugo? Pa on je od početka evoluirao. Mi smo vrlo hrabro krenuli s etno džezom. Sećate se kad smo mi trubače naše romske spojili sa dvostrukim doktorom Donaldom Byrdom, čovjekom koji je prodao najviše ploča u istoriji džeza, pa je on otkinuo na njih i tako dalje. Kritikovali su nas i što stavljamo i Šabana, pa je onda Esma bila glavna zvezda North Sea Jazz Festivala, recimo, u Holandiji. Sada je to postao svetski trend, pogotovo World Music Stage je nezaobilazan. Mada mi se dosta vraćamo sada džezu poslednjih godina. Ako primetite, ovogodišnji line-up onog za sladokusce džeza je najjači ikada. Znači, tu je David Murray, tu je Chris Potter, tu je Christian Scott, tu je Peter Erskine, Kenny Werner, Lydian Sound Orchestra. Prva tri benda su krajnje umetničkog nivoa, a treći, četvrti, peti, takav je rediteljski koncept, od početka fuzija džeza sa drugim pravacima, kako bi pružili mogućnosti mladima i da igraju uz funk, soul, swing i ostale vrste džeza. I prosto smo hteli da privučemo mlade. Analiza kaže da smo mi rekorderi u svetu, da je nama 65% mlađih. A koliko ste karata prodali sada za ovaj festival? Pa otišlo je par hiljada za sada. Znači, mi ćemo, naravno imamo obaveze prema sponsorima, prema gradu i tako dalje. Verujemo da će otići još par hiljada, tako da ispod 5-6 hiljada neće biti po večeri, ubeđen sam, prisutnih. Jeste li zadovoljni tim brojem? Pa jesam. Mislim, teško ćemo dostići možda prošlu godinu, jer su Gypsy Kings sami po sebi privukli jednu publiku koju često nemamo na festivalu. Ali i nemamo budžet da bismo privukli taj segment publike. Naravno da bi ovde Jamiroquai skupio 15.000 ljudi, ne znam, da sad... Evo, Jamiroquai u Norrie Jones ste pričali prošle godine. Rekli ste da je to neki neostvareni san, da nema budžeta. Pa evo, Sting je ove godine on tražio 250.000 eura. Lenny Kravitz 300, Norrie Jones 150. A koji je neki gornji limit do koga možete da idete? Pa mi možemo da idemo do 30.000 eura po bendu, da bismo napravili ceo line-up. Mi možemo da napravimo festival i da sav budžet koliko je za Stinga damo za njega i da nemamo za prateće besplatne programe, eventualno da opravimo binu za njega i to onda ne bi bio Nišvil. To bi bio festival kakvih imate milion po svetu, 4 dana po jedan bend i onda kažemo to je jazz festival. Jazz festivali obuhvataju nešto otprilike ovako, nešto kako je u Šangaju, kako je na Javi, to su... pa New Orleans, ovaj veliki festival, North Sea, Montreux, tih desetak u čijem društvu nas je ubacio Guardian na neki način. I to su pre svega festivali na otvorenom.
Eto, pre nekoliko godina sam u jedoničkom hostelu srela jednog Amerikanca koji je po drugi put bio. Baš sam radila intervju s njim i njemu se veoma dopada Nišvil i on je, kaže da je posjetio mnogo jazz festivala, ali upravo ti prateći sadržaj, čak mu se dopao i festival vina koji je bio za vreme Nišvila. Sve to, jedina stvar možda koja se, kako je on rekao, njemu nije svidela, je to što su stolice malo bile predaleko od bine, pa je bilo igranja između, publika je skakala. Jeste možda razmišljali malo neki drugačiji koncept da napravite? Zato smo odvojili cene ovaj partera i cene tribina. Ako hoće da odgleda ovaj, kada nastupa Candy Dulfer ne možete da sedite. Yes. Pogotovo u prvom redu i da je gledate iz prvog reda. Mislim, ili igrate ili se penjete na tribine. Sve je stvar godina i ukusa. U New Orleansu, aprila sam bio gost French Quarter festivala, je publika mog uzrasta. Znači, sve su stariji i svi nose hoklice i sedaju i pored Mississippija i gledaju koncerte, ručkaju brzu hranu, pijuckaju i to je to. Retko ko igra. Ovde je kod nas sasvim drugi koncept. Znači, mi smo pravili jedan spektakl u okviru umetničkog festivala. Vrlo rizično smo to uradili. Postojala je opasnost da... Znači, moja topla preporuka je da je prva tri benda odgleda iz prvog reda, a onda da se lepo popne na tribina i prati ove koji će dići publiku na noge. A ove godine će to sigurno Masio Parker uraditi, to će sigurno Hora Sandy uraditi, Malina Moja će uraditi to, pa čak i ovi džezeri u klasičnom smislu kao Christian Scott ili to će uraditi Sean Cooty, strahovitim afrobitom, pa verujem i Bob Geldof, pa i Vlatko Stefanovski na kraju. To je prosto koncept kako praviti ovaj veliki festival. U protivnom treba da se vratimo u salu. Ovo je neki mali jubilej, 25. Nišvil po redu. Imate li neku neostvarenu želju što se tiče izvođača za sad? Mnogo, mnogo. Prosto mislim da i ovo što smo postigli je izvan nekih mojih očekivanja te 95. u nekim zimskim uslovima, restrikcije struje i sankcija u kulturi kad smo krenuli krajem 94. Ali ukoliko se dočepamo do elementarnog budžeta, to znači 1.000.000 €. Znači da možemo 500.000 da potrošimo na tehniku, a 500.000 na izvođača. A koliki je ovogodišnji budžet? Pa on je planiran na nekih 600.000 €, ali mislim već smo podbacili i promašili ga. Tako da. A od toga su, računajte, 300.000 € tehnički troškovi. Možda 80.000 € smeštaj, mislim. Bine, razglasi svetla, tribine, najam, svega toga. Nažalost, u ovom trenutku troškovi tehnike prevazilaze budžet za izvođača. Ranijih godina bilo je problema i oko sponzora. Šta se sad trenutno dešava? Imate li neko veliko sponzorstvo? Sad je to evaluiralo, moram reći, i došlo do neke nenormalne tačke da nam se potpuno raspao sponzorski tim. I da ja ne znam kako možemo da objasnimo agencijama koje će sutra doći da rade promociju. Eto, Air Srbija će, pardon, danas, pobrkao sam, na dan otvaranja Nišvila raditi promociju na trgu Air Srbije. Svirat će neko. Znači, na dan otvaranja Nišvila nisu se obratili nama da budu oficijalni prevoznik, recimo, Nišvila, nego rade svoju paralelnu akciju. Prosto daju budžete agencijama, onda im one prave spisak aktivnosti. A kako to objašnjavate? Pa, da je kultura prestala da bude predmet interesovanja velike kompanije. To smo imali s Philip Morrisom, koji je posle 8 godina pobegao i rekao da kultura više nije predmet, imamo druge. To smo imali s naftnom industrijom posle 8 godina. To smo imali, pa i sa Evo Leonijem prošle godine nema. Prosto je neverovatno da u gradu, koji doduše privredno nije jak, mi nemamo pozive, osim zaista skromnih sponzora. Eto, Better Collective je nova firma, da je pohvalim, iz Danske, koja odmah prepoznala Nišvil. Tu su par godina Benjamin Foodie i Flow Electro. Znači, svaka čast tim niškim firma koje same javile i rekli mi hoćemo da pomognemo. I, naravno, tu nam pomažu, naravno, javna preduzeća. I moram reći da je grad u stvari najviše pomogao. Nikad u istoriji Nišvila Nišvil nije imao ovakvu podršku. A koliko iz gradskog budžeta ove godine? To je 33.000.000. Taman da pokrijemo tehničke troškove. Znači, mi moramo naći malo više od tog novca da
isplatimo izvođač. A bilo je ranije nekih priča i da se tipa neke članske karte pa da ljudi doniraju tokom cele godine, pa onda da se naplaćuje ulaz u tvrđavu, je li nešto možda od tih planova se bliži realizaciji? I crowdfunding kampanje da smo probali da započinjemo i sad razmišljamo o jednoj ozbiljnoj za jazz muzej. Što se tiče zatvaranja tvrđave, mislim da je to neminovno. Da li ćemo to mi prvi uraditi ili će grad sam rešiti u jednom momentu, ali bi nama jako značilo da na mostu naplaćujemo nekih 100 dinara ulaza i recimo 100.000 posetioca, to je 10 miliona. To je konstantna cifra koja nama nedostaje da isplatimo ljude pa im onda prenosimo u iduću godinu. Bilo velikih pobuna, iako smo mi predlagali 19 sati, uđite do 19 sati, svi deca do 12 ne plaćaju i tako dalje. U smislu, malo ti grad pomaže, pa još hoćeš i da zaradiš tako. Nije tako. Prosto građani koji dođu u tvrđavu dobiju besplatno fantu, vidite, to se deli svuda po gradu. Dobit će kafu, dobit će slatkiše, Benlin fooda, a neće platiti ni 100 dinara. Neće platiti, naravno, ni ulaznicu za glavni program. To su benefiti, a vidjet će, ako su sa strane, vidjet će tvrđavu, vidjet će jedan istorijski spomenik, vidjet će jednu letnju pozornicu gdje se dešavaju filmski susreti. Treba ozbiljno razmisliti o tome, nama bi puno značilo ako bi čitav ovaj gradski i rukovodstvo, a pogotovo poslanici stali žešće za Nišvila upravo u lobiranju u delu državne pomoći, jer ona je u ovom trenutku 6-7 puta slabija od gradske pomoći. Koliko je to sad? Pa eto, ove godine smo dobili, 3 miliona od Ministarstva turizma, 2 od kulture i još nešto dodatno ćemo dobiti, nadam se, zahvaljujući samom ministru. To će opet biti 20% gradske pomoći, odnosno 10% ukupnog budžeta. A svedoci smo da neki festivali u Srbiji dobiju čak 90% od Ministarstva kulture se finansiraju. Pre neku godinu ste rekli da je organizovanje ovog festivala mazohistički hod. Je li to i dalje mislite? Da. To je... Ba to generalno važi i za džezere. Prosto to je muzika gde nema biznisa i gde ne možete zaraditi puno. Ali ipak ima publike u Nišu. Pa ima publike, ali ja kao diplomiran ekonomista malo razmišljam da li sam pošteno zaslužio tu diplomu ako ne mogu da napravim profit. Baveći se ovakvim festivalom, već stvaram neke gubitke koje peglam na raznorazne načine tokom godine. Tu su neke osnovne poluge pomerene jer je umetnički festival i onda 15% od ulaznica je plafon da izvučete, a bez 30% ne može se praviti ozbiljna kalkulacija. Naravno, možda će nas spašavati u buduće neke evropski projekti kao što je sa ovaj koji radimo za kreativnu Evropu. Ali je to rizik neviđenih razmera. Dobro, ali svakako Nišvil će živiti u budući i on će se razvijati sve više i više. Koliko sam ja vas ranije razumela, to jeste neki plan. Jeste plan, ali je 25 godina bio naš cilj. Mi smo ostvarili cilj, nadam se da ćemo ga ostvariti u narednih 4 dana. A onda moramo debelo da se zamislimo i da radimo kako ćemo prosto realno neke minimalce isplaćivati ljudima koji tu rade, od kojih izdržavaju porodicu. I koja je perspektiva Nišvila ako nemamo sponzorski pul? Dobro, 25 godina cilj, šta poslije tog cilja? Da li bi ovo neki nagovešta? Ja sam u katalogu napisao da se osjećam kao Spider-Man na vrhu ambasadora. Prosto, si se popao i sada se pitaš kuda sad? Kako skočiti, mislim. To je onaj vic, kad je grad manji i nema više spratnice, onda možete samo da padnete niže. Kako skočiti na višu zgradu, kako unaprediti još festival, to će biti jedna velika nepoznanica u kojoj mi moramo da donesemo drastičnu odluku. Ili ćemo uz pomoć dobrih ljudi rešiti nekako ozbiljan budžet festivala, a on je bar duplo veći od ovog potreban, ili ćemo drastično iseći besplatne programe, koji po meni su srž festivala i telo, i ostati na glavnom programu nije dobro rješenje. Eto, ja se nadam da će ova prva opcija zaživjeti, da će biti više novca za festival. Hvala vam puno na gostovanju našoj emisiji. Hvala vama i eto, dosta nas tapšu ovih dana i to uvek bude, a onda potonemo u zaborav kad prođe festival i onda se opet rvemo sa sličnim stvarima. Ali ono što je meni generalno važno da
kad izađem sa festivala vidim nasmejana lica Nišlija i ono, ponos, čini mi se. Jasno, ništa, ne brinite, nećemo vas zaboraviti. Vi ste gledali emisiju 15 minuta, ja sam Vesna Milić-Radosavljević.